Što se tiče Ole, mislim da će ostati do kraja sezona, ali ne zbog toga. U nedostatku nema reakcije. Nema nedostatka, nije ovo uopšte nereagovanje, niti je nemaju izbora, nego jednostavno apsolutno ne žele, jer je Ole čovjek koji će da ćuti sve vreme šta god da se dešava. Obećali su mu, pregazili su mu obećanje, on namerno ćuti o tome. Molim lepo, saučesnik si. To je isto kao što je Fergie bio saučesnik u onoj situaciji 2010. godine kada je ceo stadion pravio haos mesecima, a Fergie rekao, ne, meni su ove gazde super, a te gazde su mu pustile da odu dva ključna igrača tima i doveli Valenciju u zamenu za Ronaldo i Tevez. Pa dobro, mogli ste Valenciju gore dogurao. Apsolutno, mogli smo i gore. Dogurao do kapitena na kraju. Ja sam Valencijom vrlo zadovoljan, ali ne kao zamenu za Ronalda. Tako da Ferguson je saučesnik bio, Ole je saučesnik sada, nema priče.